Miloš Jovanović, mašinski inženjer iz Vrnjačke Banje, vlasnik je ozbiljne izvozne kompanije koja proizvodi vrlo traženu opremu za stomatologiju. Reklo bi se, samo to je dovoljno da ispuni dan ambicioznog čoveka. Međutim, pokazalo se da nije tako. Sve svoje slobodno vreme on je koristio da jednu zapuštenu rupčagu pored svoje kuće uredi i od smetlišta napravi prostor ispunjen smislom i lepotom. Baš je bila rupa ili urvina ili smetlište, to je bila jedna zapuštena šuma okolo, ali je to jedan amfiteatar od prostora koji sam ja video i nisam je tako posmatrao, nego kao nešto izazovno da od toga može da se stvori ovo što je danas. Mnogi ne primete to kako je bilo, naravno, očekujući da je to baš tako, samo u startu, samo se ovako nanizalo. Međutim, iza toga stoji baš rad od nekih 15 godina na uređenju svodova, terena, kamenih zidova i ovog sadržaja koji sada vidite. Prosto je to bilo izazovno. Dok su svi gledali rupu, Miloš je video priliku da u Vrnjačku Banju dovede mirise svog detinjstva i da iz rodnog Prokuplja vinograde prenese usred naše kraljice banjskog turizma. Ja sam odrastao u vinogradima, ja sam iz Toplice, iz Prokuplja, koji je vinogradarski kraj i moji su imali tri vinograda do pre možda 10-15 godina. Tako da maltene se ta tradicija nastavila. Jeste bilo malo prekida, ali prosto da ja sam mašinac, sam detinjstvo proveo u vinogradima radeći. Onda, ja kažem, onaj miris bačve, ja kao najmlađe dete, uvijek su mi gurali u bačve, velike bačve. I onda provedete maltene ceo dan ili jedno popodne, prepodne, ribajući bačvu iznutra. I onda valjda ti mirisi vina i sve to i rad u vinogradima i uopšte u prirodi je doprinuo da se odlučim ipak da ovde to u Vrnjačkoj Banji, koja možda nema tradiciju u proizvodnji vina, ali Vrnjačka Banja je okružena vinogradima i danas, na ovim brežuljcima i danas imate vinograde, a baš u ovom delu gde je sada meni vinograd, tu je bio stari vinograd, čovjek je baš proizvodio, ali ono, domaća radinost imao je svoj podrum i prodavao vina, ali to nije bila ona vinarija kao što je danas vinarija ovde. Za jednog Prokupčana nije bilo druge do da i ovde u Banji posadi našu najvažniju autohtonu sortu grožđa. Mi smo u startu stavili akcenat na domaće sorte. Pre svega je tu Prokupac najdominantniji i po vinogradima. I nešto što mi želimo da promovišemo, onda je Tamjanika, posle toga dolaze internacionalne kao što je Cabernet, Merlot, Sauvignon Blanc, Riesling. Prosto to neko, opet se ja vraćam na vreme kad sam sa roditeljima radio, mi smo imali tri vinograda, sve je bio Prokupac. I prosto želja da se Prokupac promoviše kao domaća sorta, ali to je bio i nekako se poklopilo da zadnjih godina baš želimo, uopšte srpska vinska javnost želi da promoviše Prokupac kao nešto naše. Jer kada dođe Francus, Italijan, on neće hteti Cabernet, Merlot ili tako nešto, hteće nešto da proba iz ovih krajeva. I Prokupac je nešto što stvarno možemo da promovišemo. I ja sam imao slučaje kada su ljudi degustirali vina i kada su došli do Prokupaca, kažu šta je ovo prvi put. Uopšte čuju za Prokupac i prvi put ga probaju. Kažu ovo je fantastično vino, zašto vi ovo malo ne iznesete, zašto ne promovišete. Ali dobro, krenulo se, da kažem, to je sami početak, kao kažem, da zadnjih možda 5 godina se intenzivno imamo dane Prokupca, ali neki vinari su i ranije počeli da promovišu i mislim da je sad došlo vreme baš ove vreme Prokupca. Igla je čuda, do skoro gotovo zaboravljena sorta iz neke tamo Srbije i to iz vinarije koja je tek pre nekoliko godina počela sa radom, osvaja somelijere sa najprestižnijeg svetskog takmičenja za proizvođače vina, onog u Londonu, i kiti se najsjajnijim odličjima. Prošle godine smo mi za naš vivak Prokupac dobili zlatnu medalju u Londonu na dekanteru, što se smatra fantastičnim uspehom. Meni je jako drago što su kolege vinari, koji su mnogo stariji vinari nego što sam ja, čestitali na taj način, su rekli ovo nije samo tvoj uspeh, nije uspeh samo vinari i Grabak, ovo je uspeh za srpsko vinarstvo, da na tako prestižnom
bodovanju vina, London se smatra dekanter najprestižnijem u svetu, naravno i kod nas, da se dobije tih fantastičnih 95 poena i zlatne medalja. To je izvanredan uspeh. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da ga ponovimo mi kao vinari. A tu su i druge nagrade. Vidimo u Bergamu u Italiji od 17. godine zlato za Cabernet, onda 19. zlato za Cabernet Siva Vrana. Imamo dva Cabernet, jedna je Modra Vrana, Siva Vrana. Siva Vrana je nešto nije bilo u Bariku, Modra Vrana je bilo u Bariku. Onda imamo takođe u Bergamu 19. za Merlot zlato. Pričam samo o zlatnim medaljama, ima tu i srebra prilično. Prošle godine smo na Novosadskom sajmu od svih 8 etikete koliko imamo, 8 medalja dobili, od toga 6 zlatnih, 2 srebrne i pehar kao vinarija koja je najbolje bodovana prošle godine na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Gospodin Jovanović ovako impresivnu listu priznanja može da zahvali pre svega svoju filozofiju proizvodnje vina, koja traži minimalno prisustvo hemije, ali i svom tehnologu koji je zanat ispekao u italijanskim vinarijama. Zasluge za taj kvalitet i sve to što imamo, naravno, nisu samo moje. Velike zasluge su gospođe Marine, koja je inače tehnolog, enolog. Marina je doktor enologije, vinogradarstva i enologije. Ona je završila u Italiji, došla ovde poljoprivredne, po Italiji nastavila, tamo je magistrirala, doktorirala u Milanu i radila je u nekoliko vinarija, predavala na fakultetu i od prve godine, ona je inače odavde iz Vrničke Banje, te godine se slučajno vratila ovde i ona je praktično od prvog dana ovde i tehnolog i enolog i ta filozofija se poklopila sa mojom filozofijom da radimo potpuno prirodna vina jer sve drugo nije zanimljivo, bar meni, ali prosto smo se našli u tome i trudimo se da, evo sada vinograde od prošle godine radimo, u par vinograda radimo bio zaštitu, bio preparatima, a kad je proizvodnja vina ne koristimo osim kvasca nikakva druga enološka sredstva. Paralelno sa radom na ovom vrhunskom vinskom brendu, gospodin Jovanović je nastavio i onu maločas spomenutu rupu da uobličava u predivan turistički prostor. Nestalo je sve što je ružilo okolinu, a punim sjajem je zastijala stara Grabova šuma, po kojoj je vinarija i dobila ime. Bilo je kritičara ideje da se na ovakav način spajaju vino i turizam, međutim, za takve naš sagovornik ima jasan odgovor. Ideja se rađala o turističkom delu i o vinariji. Mnogima to nije bilo svojstveno da to bude u jednom. Jer mi imamo ovde i 4 bazena, imamo teren za odmor na pesku, teniski teren i prosto taj turistički sadržaj. I mnogi su me pitali da li to ima smisla sa vinarijom zajedno. Rekao, možda ne bi imalo smisla da sam negde, ne znam, na nekom drugom mestu, ali ako sam malte ne u centru Vrnjačke Banje, i tekako ima smisla. I naravno, imamo i izložbu za jednu saradnju sa hotelima ovde iz Vrnjačke Banje koji svoje goste upućuju da posete vinariju. Onda imamo seminare, kongrese, ljudi dođu na veču u vinariji, dođu da provedu recimo na degustaciju par sati. Tako da ta neka saradnja sa hotelima ovde i sa Turističkim savezom izuzetno je dobra i u tom pravcu izuzetno dobro napredujemo. Nekako vinska priča privlači turiste i taj turistički deo privlači vinske goste. Prosto je to dobar spoj. Sa prvim lepim danima kasnog proleća vinarija Grabak je oživela. Stalno dolaze gosti Vrnjačke Banje koji žele da probaju neko od 8 vina, a sva su dobila nazive po pticama koje stanuju u okolnim šumama. Dok gosti uživaju u dobroj kapljici, radnici uveliko sređuju baštu kako bi sve bilo spremno i za početak sezone kupanja na bazenima. Tada će proraditi i restoran u Grabovoj šumi koja je omiljeno sklonište od žege za brojne banjske goste. Grabove, nešto malo ima i hrasta u ovom delu, u tom delu je grab koji je izuzetno visok i pravi hladovinu. Tako da malte ne, više od 5 stepeni je temperatura niža u Grabovoj šumi nego što je ovde pored bazena. I stvarno
ima ljudi koji uzu godišnju kartu, ovde i meštana, i oni su svakog dana tu, provedu dan, budu na bazenima, ručaju. Tako je i u stvari koncipirano da čovjek kada dođe ovde, ovo može da provede ceo dan. Imamo ovaj deo gde su one garniture za sedenje, gde ljudi dođu da čitaju knjigu, da popiju kafu, baš onaj najtopliji deo dana. Nekako je to svima interesantno da su bazeni smešteni između jedne i druge šume. Osim što je postala poznata na svetskom tržištu vina, vinarija Grabak je sve traženija turistička destinacija, te sada gospodin Jovanović ima težak zadatak da poveća kapacitete i vinarije i smeštaja turista, ali nikako na uštrb kvaliteta. Pa planovi su da povećamo kapacitet vina, jer sad da proizvodimo negde, ajde u proseku 15.000, 12.000 do nekih 18.000 litara. I ići ćemo, već su, iskoristio sam neke državna sredstva za podsticaje kad su vinari u pitanju. Nešto je od opreme već uplaćeno, stići će letos. Tako da ćemo malo da povećamo proizvodnju vina, a drugo što moramo, a to je smeštaj. Jer mi imamo ovu jednu brvnaru za smeštaj gostiju, rezervacija smeštaja kreće već u decembru, ljudi znaju da nema mesta i sad smo više od pola već popunili celo leto. Tako da tu je, da kažem, manjak smeštaja i nećemo naravno i tu da idemo baš previše, da možemo smestimo jedan autobus, 60-70 ljudi, možda jedan nešto malo više, ali otprilike je tako da možemo jednu vinsku priču, vinsku turu da smestimo, ako bi došao autobus, da budu u vinari, da mogu da prespavaju, da provedu praktično vikend ovde. Ako su čaša dobrog vina, knjiga u ruci i poj ptica u debeloj hladovini Graba vaša najdraža opcija godišnjeg odmora, onda je ova oaza sklada u Vrnjačkoj banji pravo mesto za vas. Četiri bazena garantuju da će se lepo provesti i oni kojima je aktivan provod draži.